Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pojačaj bas. Evo, ja već otvaram ovu epizodu s osmehom na licu, jer eto, imam tu čast da ugostim negde i mog idola iz mladosti i čoveka koji pomera granice iz dana u dan i čoveka koji je trenutno sigurno najtraženiji pevač, moramo da kažemo pevač, tako ćemo na početku pevač, pa ćemo posle na svemu ostalom. Pevač koji je trenutno najtraženiji i za veselja i za kafane neke koje smo već pričali u prethodnim epizodama koji su se vratile u modu i da Bog da tako ostane za života. S nama večeras Rade Kosmajac. Rade, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Pojačaj bas. Samo ime sve kaže. Da, eto, ja sam uvijek pojačavao bas. E, to znamo da si voleo bas, to je. Kaži mi, to je to, nema šta trenutno, ja mislim da ne može veselje da prođe bez tebe, ti si zakazan već godinama unapred, nema tu greške, vole te ljudi. Pa dobro, ajde da kažemo da je to tako, mada to nije baš kao što ti kažeš, ima još ljudi koji rade, naravno, da, ali svi mi koji dobro pevamo, imaju niko malo lošije peva i oni rade, naravno, ali da kažem da mi radimo stvarno onako dobro, nisu sva veselja moja, ima tu naravno i kolega, ali hvala Bogu. Ne zrli se, može drvo, kuci slobodno. Odlično to sve ide u posljednje vreme. Pričat ćemo i o bendu i o svemu mom proteklom radu, tako da sad je, znači, pevanje i to ide ekstra dobro. Drago mi je zbog toga, baš sad eto, da uputimo i mlađe naraštaje koji gledaju, ljudi koji nisu toliko upućeni, to oni sad znaju, znaš, Kosmajac, bilo ono sa Borkom, Šaran koncept, soba za plakanje, to je sad sve bilo, odmah su ljudi mislili, to je to, radi za tebe dugačak, neću da kažem mukotrpan, voliš muziku, nema tu priče, ali je stvarno rad koji je godinama bio kako treba. I hvala Bogu, eto, da kažemo da je došlo negde vreme da to izađe onako široj javnosti kako treba i da budeš najprisutniji trenutno, evo sad u ovoj sferi tvog života, sad si tu zadnjih koliko godina, si aktivan totalno, da ne može ono da, što se kaže, prođe bez tebe ta veselja i kafana i to sve. Pa dobro, u pravu si. Ceo taj put od mojih malih nogu, što se kaže, počeo sam, mislim, ne znam, nijak kad sam počeo da to ono svirka, možda sam imao 8-9 godina, harmoničica neka mala. Pa onda je otac krenuo da me uči da sviram harmoniku, mada to mene toliko nije zanimalo, pričam za harmoniku, jer je tad bio južni vetar, klavijature, one zuzarice, ono sve šta kako ide, mene to vuklo, tako da sam jako malo svirao harmoniku i prešao sam na klavijaturu. E, tako, to sam teo da kažem, ljudi znaju verovatno da si svirao klavijaturu, neki možda i ne znaju da znaju. Mislim, to posljedno stidno toga i kako je čovjek svirao klavijaturu i kako svira i na danas, to nije normalno. Jako bitna stvar, ti si kao mlad krenuo da sviraš klavijaturu, otkud odmah dugmetara? To, znaš, ti si prvi. I to si pravo. Pa zašto dugmetara? Zato što sam već učio harmoniku dugmetaru, o to sam je učio, i znao sam već ono da sviram, što se kaže, lepo da sviram, znaš, sve. Mislim, ono, bila tada, sećam se, odem kod babe tamo u Aranđelovac, pa radio Šumadija, ja sedem na terasu, pa noš uz pesmice, onako, koje idu na to ne pozdravi želje, ja sam to sve, onako, ulazim u glavu, forspili i harmonije, tako da sam od samog početka već gradio tu, znaš, harmonski i išao sam na široko. Znaš, i sam kao učim par kola i idem da sviram, kao što to rade greškom, i to ćemo pričati, današnjim svirači i mladi momci koji, ono, bitno da se kupi pojačalo, kutija i na tezgu. A su se pet pesme, ne znam, to sad nema veze. To se slaže. Da se vratimo na ovo. Znači, recimo da sam neke osme godine tako svirkao, ali već, naravno, bilo je to između, pošto je otac otvorio kafanu, koju ćemo pričali smo malo pre, dok nismo krenuli emisiju, tu je bio bubanj, pa sam, znači, tu sam svirkao bubanj, pa bas gitaru, i onda klavijatura bila ključna, gde sam znači krenuo sa njom da se bavim. Zašto dugmetara? Zato što sam već svirao harmoniku. I onda mi već nekako bilo poznato, jer klavir ko klavir, zato trebam ponovo sve iz početka. E, sad je bio problem kako ću ja to bas svirati. Niko, do tad ja mislim da niko nije svirao bas. Pa niko nije svirao, dolazimo na to tvoje pitanje. To su, izvinite od prekada, postavili su dugmetarske klavijature u to vreme, ali su bili basovi od harmonike. Tako sam ja i počeo, znaš, eto, to je bila neka ideja da ja uradim tu preradu sa tim basom, ali, znaš, vrti mi se sve u krug, oktava, znaš, kako se to sad, da ne dužimo puno, i opet isto. I sve se vrti na isto, a bas gitara ima, znaš, ima oktava, i sad to meni
kako ću ja to da uradim? Ne može da bude. Ja to moram nekako da napravim. I onda sam krenuo sa levo na normalne pet oktava da sviram, da probam. To je išlo super, uradio preradu i... Vozi dalje, da. Ali je svirao bas, znao sam figure od basa. Tako da nije sve to legno. Da se razumemo, tebi u to vreme nije niko imao da pokaže, to trebaš da sviraš ovako. Niko mi nije pokazao. Tebi je mogao neko na sluh da ti kaže koji ton pa ćeš ti... Ali ti moraš da namestiš prs kako će to... Najveće je fora što nisam znao ni tonove. Da to nisam znao? Nisam znao u početku. Znači, života i mog nisam to znao. Znao sam C, A, G, F, E, te osnovne. Fis na primjer nisam znao. Odem na primjer na svirku. To je malo čudno, ali pričamo kako je to počelo. Mislim, sve tu je na kraju sluh. Otac i majka su mi... Da, to je to da plaći. Tako je. Znači, ja sam primio taj sluh, Bog me pecnuo i to ti to. Znači, kao odakle si, znači, kao fis. Ja kažem, dobro, ajde. Pa ajde, samo kreni. Ti kreni. Kreći od ti, tu je, znači, niko nije znao da ja ne znam, da ne znam tonove. Tako da je to bilo isto zanimljivo, znači, posle par godina sam tek ja, znači, ajde, glupo je više da ne znam, znači, odakle. A recimo, kad uzmem bas, ja danas dalje ne znam tonove, a sviram bas perfektno. Ne znaš pragove kako su? Ne znam, nemam pojma. Znam samo da je G, ona žica dole zadnja, ta netelja. Ali sviram, imam na YouTube-u klipova gde sviram bas, tako da... To je sluh, milion, level milion, nema dalje. Kaži mi, jel su te prve tezge negde si radio s mamom i tatom nekada? Si nekad odradio s njima? Pa vidi, kao dete to jesam, ono par sa Ćaletom, sa Kevom sam dugo radio, pošto ona tad pevala u Požarecu, Milana Petrović, majka, Mladen Petrović, ko smaja sa, ljudi znaju, mislim, ko ne zna. Poznati pevači koji su u to vreme, što se kažemo, harali po svadbama, vašarima, svud. Tako da sam sa Kevom zakačio nekih dvije godine po Požarecu. Oni prve ozbiljne svirke. Tako da, to je, pričam opet pre vojske, znači nekih možda, kad sam počeo, 15-16 godina da sviram u Požarecu, to je bio baš onako kraj za TSG, najbolje što se kaže. I dan danas. I dan danas. Tako da sam s njom zakačio tih, eto, nekih godina dve. E, posle već vojska, pa onda kad sam došao iz vojske sa pokojnim Bokim Miloševićem. Dobro, čekaj, sad pomenuli smo kafanu. U kom trenutku je tata otvorio kafanu? Koliko si imao godina? Kafana otvorena, ja mislim da je 84. 84. Znači, ja sam 75. 9 godina si imao. I do kad je radila kafana? Pa kafana je dugo radila. Da kažemo, ja sam tamo i sa bendom posle svirao do pre nekih možda 12, 13, 14 godina, tako nešto, nisam siguran. Ozbiljan staž, znači, nije to, da. To je Ćale držao, to je... To je bila muzika uvek? Pa uvek, i uvek je bilo puno kad ja sviram. I pa. Kad dođe neko drugi... Pa dobro, bude to, znaš, ali ljudi su jednostavno tu navikli bili na mene, znaš. Ono, svi da rade, kao, onda dolazi, znaš, onda je sve rezervisano, to petak na subotu, to se već zna. I zna se ko gde sedi, uvek su iste ovaj... Koliko ti je pomoglo to i ta kafana, mislim, ti si ta tu, eto, kažeš se, mamom si radio Požarac, opet sličan je negdje repertoar i tamo taj Šumadija i to, ali nije opet isto, ti u kafani, kafana je, ajde, mislim da ljudi razumeju neke stvari, kad se radi Tezga, Požarevac ili taj vaš, da to manje više stilski ostaje isto, u kafani se ide južni vetar, ide se i neka spora dvojka i brza dvojka, svašta se prođe. Pa znaš što, ja nisam tu... Kad kažemo kafana, to je bila na početku, 84. 5. 6. to, eto, ne znam nija do koje godine. E onda je to otac pretvorio u folkoteku, tadašnje to nisu bile popularne diskoteke, znaš, jesu po gradu, ali tako da kažemo, u manjim mestima, selima, folkoteka, znaš, kao, to je to. Tako da smo se svi trudili da pevamo što modernije pesme, znaš, kao, da bi to bio fazon, kao, ako sviraš dvojku, ne znam, to je skandal. Međutim, sjećam se što je to i uvek se, zašto su se vratile kafane, upravo zbog te priče. Neko dođe, znaš, ono, dva sata, kao poruču mi, ne znam, čujem neke priče koje sam ja sad obradio u novim kaverima. To sam teo, to ću posao. U to vreme, znaš, ono, kao, a puna je kafana, kada folkoteka. Znaš, sve ono, moderno. I onda, čujem neke priče, svi kao nešto džuskaju. I u to vreme, a znaš, a mi gledamo kao da... Da li će neko da gleda pokret? Kakva je reakcija, znaš? To sam teo da pomenem, baš to sam zapamtio i zapisao sam danas, jer ja se sećam, prvo kamera čujem neke priče i svi su negde pesme od Angela Dirova, mislim, znamo, mislim, ne znaju ljudi toliko. Taj prvi kamera tvoj, ja se sećam toga, čujem neke priče. Dobro, ja sam to, ne znam da si upućen, ja sam to sad
uradio. Zato ti kažem, da znači sad ima radio. Ima snimak i pre nekih možda 15 godina na YouTube-u, zato to peo. To, zato kažem, znači da jel si znači ajde živeli. Jel si to gledao, jel si gledao po tome si uradio taj. To me interesuje. Jel se neko setio toga da ja se sećam pre 15 godina kad je bilo čuje neke priče kad si pevao i evo sad kad je izašlo ovo novo. Znaš kako? Mnogo smo mi svi razmišljali o tim pesmama, više ne znamo šta da snimamo. Mm-hmm. Evo ja recimo, malo, pa emisija jedna, druga, treća, sve sad, hvala Bogu, da kažem opet uživo, nema više playbacka i konačno smo zaslužili i dobili taj neki moment da pokažemo šta znamo i koliko znamo. To možda sam rekao na početku, sad si svoj na svome i zato je to i zašto tu da je treba, jer sad tvoj kvalitet ne može da se obori nikako, ne postoji tako opcija. Je. A više, znaš, ne znamo koje pesme pevamo, šta se... Daj nešto da ubacimo, sve se vrti, ne znam, znaš, ima tu pesma brdo, a i sad treba izvući neku. I ja se setim, u stvari, supruga moja, kaže, ono ti super čuje neke priče. To. Kako nije? Onda sam, to još nije izbačeno, bit će za par dana na Borkovom kanalu, pošto smo uradili 7 pesma, uh-huh. 5 je kod Šarana, Šaran koncept, a 2 je na Borkovom, koji još nije to izbacio, bit će pesma još uvijek tuži ljubavima. Kako ne znam. To smo isto uradili, koje onako zvuči vrhunski. Imaće, znači, prilike ljudi to da vide. I to smo, da kažem, vratili sve te neke stare pesme. U principu, to su prave pesme koje mogu da se otpeve. I koje te neke stare. Treba da ostanu i ostaći. I hoću da kažem, evo ja i u ime gledalaca toga, hvala ti za taj prvi projekat kad si zašnjiva. Mislim, sve ću dati kuću konje, ta pesma nije postojala do tada. Ta pesma, tu ljudi misle da je tvoja pesma. Ti se dešava, daj ovu tvoju. Pa da, pa to je pod obavezom. Mislim, znaš, kad kažem, ima negdje kad kažem Šabanu, kakav Šaban, te, mislim, poštovanje svako. Ko se setio te pesme? Ko se setio? Da li se Šaran setio? Šaran, opet, evo, bio nam je i Bob i Tijana i pričam o tome, mozak za te stvari neverovatan. Vidi, kad mi je rekao za tu pesmu... Kaži mi reakciju, molim te, šta si ti rekao? Ja nisam znao, stvarno znam pesama brdo. Da li je moguće da nisi znao to? Nisam znao, znači nisam nikad došao toliko da duboko. Ajde ko da čuje, da nekako ta ra ra ta nekako ta ra ra ta. E tam tra ra kada sva nerko brate, idemo da me zezaš, šta ćemo sve da radimo? To da snimamo to. I mi se napravili smo to. Sad ćeš malo 27 miliona na YouTube. Ne znam da si gledao. Svaka čast. Pa ne, mislim, nema šta, svi smo skidali. Znači, to je pesma, a sad sviraju i orkestri, i bendovi, svi redno, nema šta. Jest. I, znači, nisi bio voljan da snimiš tu pesmu na početku, ne. Da si čuo? Ne, baš sam razmišljao, znači, ako da mu kažem, ne. Svi oko mene, svi su, znači, porodica, prijatelji, drugovi. Daj, kao šta tu pesmu snimaš, si normalan, kao bit će ti hit, lupam hit, kad kažemo hit, znači, uspeće, proći će pesma, koji si vera, ne vera moja. Dobro, to je moja ideja bila. Što, na primjer, ne znam, nisam skoro gledao, možda imati 4 miliona. Dobro, ali je prošla, traga se, nema šta. Prošla je, ali je ova 20 miliona pregleda. Brate, nevjerovatno. I sad kad vidimo, kad se vidim sa tim ljudima koji su pričali, baš ono kao, da li je moguće? Šta kaže Šaran? Kaže, a? Služi Šaran. Šaran ko Šaran, naša kaže Šaran, reći. Nema, evo, dogovoren je i on. On će nam biti isto naravno. Eto, želim da vidim kako mu sinu te ideje, svaka mu čast za to. Da, pa on ima te neke vijuge njegove, znaš. Sad, kaže jedno, posle 15 minuta, e, nećemo tako, idemo ovako, znaš. Promeni čas. Ali evo, vidiš, sad ti kažeš to, i Bob je pričao kako je Crnog sina isto Šaran odabrao i to bez zveze i ta pesma je bila u fazonu kao nećemo i bez snimamo. I Šaran kao, daj be, kao, daj da je od, na kraju, kaže, ispade, i šta? Da, da. Ispade pesma, isto. Da, i ona je imao neki prelep na 24 miliona, nema pojma. Da, dobro, ti imaš tu i Tugo mojih dana koja je slušana dobro i ova druga. A cijel taj projekat je sve pesme su jako dobro slušane. Jesu, ali ova je stvarno odskočila. Ne možemo da sve su super, nema šta, sve si ih vratio u život, ali sve ću dati kuću koni. Evo to što ti kažeš, ajde, koje si vera, nevera, moja medijni mjesec, pa i čuli smo negde. Da. Žena udata, Dragana Mirković isto, jesu zaboravljene pesme, ali su se čule. Yes. Sve ću dati kuću konje, nikad nije ni bio hit Šabanovi je, nekako, da? Ništa, pa nije bila pesma, da li možda taj, ne znam koja godina to, 80-ti neka? Da. Peta, šesta. Matora pesma. Ne znam šta. Možda nije bio moment baš tad za tu pesmu, pa je bio sad, možda je aranžman u pitanju. Moguće da je aranžman, jesno. Leglo je sve, dobro leglo. Znaš što ima još? Naprimo,
Nisam pristrasan, ali znaš, slušam ljude kad pevaju, odem po lokalima. Niko je ne peva kao ja. Niko, pa ne. Mislim, to je... Ne, zato, ne, ona nije zahtjevna uopšte, znaš. Kada svane, jutro belo, još je zena kao drta i sva, još je toplo njeno telo. Znaš, tu reč telo, to niko ne kaže tako. I ona ne zvuči nikad tako kao kad ja pevam. Puno, puno. I možda ljudima baš zato interesantno i non stop, ja gledam recimo, pogledam na 10-15 dana, to se podine po ne znam koliko naš gledanja. Nije stala. Jednostavno, stalno je zanimljiva. Jeste. A možda, eto, pogodio se aranžman, pogodila se svirka, sve se to nekako... Pevanje se pogodilo, sve se pogodilo, nema šta. Mislim, jako bitno to da napomenem ljudima. To sam sve da pričamo, Rade ima dva albuma sa autorskim pesmama, to da ne zaboravimo nikako. Jedno pet singlova. Pet singlova, znači čovjek koji ima autorski rad, isto ozbiljan. Evo sad smo pričali drugi album 2007. koji izašao, aranžmane, sve radio čovjek sam, da se razumemo. Da, i uživo sve bilo, bubanj, vrhunski, živ, živ, vrhunski bas, muzičar, ličko. Vrhunski muzičar, sve je to bilo kako treba i nekako ja koji pratim tvoj rad od, eto ja sam 88. godište, pa recimo od 2003. od Lutam albuma pratim ga konstantno. Nisam nikad očekivao, ni imao malo mozgu da ćeš ti da se prebaciš samo u pevanje. Jer meni je bilo nepojmljivo da nekako, sad evo su si ti malo pre rekao, izgubili su muzičari, u stvari jeste, ja to gledam prisustvo. Nije mi bilo pojmljivo da izgubimo takog muzikanta čoveče. To je bilo nerealno šta si ti svirao i kako si svirao. To je naslušanost muzike, to je bilo, to su ja sećam tih klipova pa neke improvizacije koje traju, pa to ono, u to vreme, odakle ideje, kako, šta? Vidim koliko voliš muziku, ali ono je stvarno, nema dalje. Pa vidi, ne mogu da ti kažem da sam bilo koga nešto tad kopirao, nisam imao koga da kopirao. Nisi imao koga. Znaš, bili su tu normalno klavijaturisti vrhunski, počeš od Niće Nikolića, od Joce Balje, ne znam, to opet pričamo o nekom drugom fazonu. Totalno drugim fazonu. Dvojki, ne znam, to je to. Ovamo s druge strane Južni vetar, ali klavijaturiste kao klavijaturiste, bio je Nikolica iz Kragovica, da ga ne zaboravim, kog sam jako izuzetno dosta slušao u to vreme, koji nije svirao baš nešto solo, ali znaš, bas i kontru, ali nije imalo uopšte mnogo klavijaturista, da kažeš, od koga bih ja sad mogao nešto da ukradem. Jednostavno, naslušao sam muzike bio i rađali su mi se ideje neke nenormalne, za harmonije, za nenormalne. To sad muzičari koji slušaju, oni znaju o čemu pričam, ljudi naravno ne znam, ne, a dobro, nema veze. Gde je to bila apsolutna pometnja, jer ja sam pesmu, ako je lupam harmonski, tačno u 4 akorda, ja sam napravio 15. Gde ništa nije bilo viška. Sve je to bilo... Ali samo je kod tebe pasovalo, u tome je fora. Naprimer, sad ću dati primjer, evo ja znam po sebi. Bio je taj klip Pusti me već jednom, pusti me. To koja? Pusti me već jednom, pusti dobro, me već jednom. Dobro. I na onaj rubato, to, ti si to što kažemo mi muzičari, šećerije, onako, vidi, znaš koliko sam čuo ljudi koji pokušavaju. To nije to. Jel tebi to dolazilo na svirci u trenutku, jel si vežbao? Da, tako? Da, ne, nikad nisam vežbao. Ne, čak šta. Čuje se. Čak šta, i nikad nisam, možda sam par foršpila skinuo što su mi bili zanimljivi, od Kemiša, ne znam, ovog onog, pa kao, mislim, ne možda ih osviraš dok ne skineš. Ajde, znaš. Inače, znaš, čuvamo pesmu, e, ja resviramo večeras ovo, izašlo naš. Pa ne znamo harmonije, napravit ćemo ih, šta je to problem? Znamo šablone. I onda sam ja pravio to, znaš, iz glave, ajmo to tu. Mislim, sećaš se to klipa za Pusti me već jednom, pusti me. Kako ne znam, imaš, pa to... ima više opcija i više varijanti, ali koja god opcija da je bila je top. S-mol, čuveni, to je to. Da, to nisu te harmonije koje su snimljene. Vokalist i bubica. Da, čuveni pilot, ti si prvi. Čuveni pilot, gde su svi mislili da pevam kroz nos, to je sve bilo zbog njega. Jer pilot je bio, znaš već nekaj, je to bio kvalitetan. Ali dobro, pazi i te priče, da, eto, je dobro, sad si se dotakao. Pa jeste, ljudi su znali, šta peva kroz nos, znaš, on je ovu... Da, jeste. Što ovdje peva sad kroz nos, znaš, i to. Dobro, ima to malo, normalno, ne znam ni ja, znaš, čuje se malo, ali baš nam na pilotu. A dobro, na pilotu da... Čuveno MK20, onaj, od 80 eura. Skup. Što sam ga budio, tako je. Nije postao skuplji. E, posle sam imao zadnji momentu kad sam bio sa bendom za AKG neki, to je bilo stvarno vrhunski pilot. Ali u to vreme, on je jednostavno sam po sebi bio da imao tako, ništa da mu radiš.
I onda ga je pomenemo, jedna! Da pomenemo, eto, i onda ti osnivaš bend. Bend, u tom trenutku tri člana. Ti, gitarista i bubnjar. Pevačica po potrebi. Pa da, to je bilo kod mene u kafani. U toj folkoteci. Vas trojica. Tako je. Ćemo da pomenemo momke, prva postava, ko ti je bio? Prva postavka je bio čuveni moj Marko, gitarista. Pazi, opet moj Marko. Dobro, da, pomijeli smo Vladu Vročinca u prošle, preprošle emisije, da mogu setim, Marko svira sad sa Vladom. Sad je, da, ja pozdravljam, eto, i Vročinca, njegov ceo orkestar, Marka, pogotovo i Bojena, koji sam svira isto sa njim. Koji je kasnije došao do mene. Ali prva postavka je ja, Marko i Zoran, čuveni Hrubeš, tako ga zovu. Ne znam prvo Hrubeš. I Sopota. On je bio onako miran, tih, tako vis, tako kao ti, izgled visok, malo puni i... Čekaj, odakle Marko? Marko je selo Ranilović, kod Aranđelovca. I tako su mi to počeli, elektronac, bubanj, pa još i vetar, pa ovo, pa ono, i to je zvučalo dobri sistemi, ništa, ma kako, to je samo gruba. To je prva postavka. To je prva postavka. Tako je. Prva postavka, druga, znači, dolazi, nadovezuje se Bojan tu, u toj prvoj. Da razrešimo dilemu, znaš, muzični, je li Bojan tvoj učenik? Svi su pričali, Rade to učenik, Rade ubacio učenika iza da odmara. Je li Bojan tvoj učenik? Bojan je učenik, tako je. On je čak što je upisan na telefonu kao Bojan učenik. Znači, rešili smo dilemu, Bojan jesmo, je stavljeno. Rešili smo dilemu. To je jedan momak jako, da kažem, što se tiče te muzike, čudno krenuo, on je prvo dolazio u kafanu da sluša mene. Otac mu je držao poslastičarnicu, prave kolače, on je tamo mesio, radio. Nije ni bio blizu muzike. Sećam se, nije ga znam, znaš, muzika, kakva muzika. Dođe, bude do 3-4, ujutru ide mesi hleb, znaš. Mi ono iz kafane idemo pa odemo kod njega, on nam daje, znaš, peciva. I jednog dana kaže meni, hoćeš ti mene da učiš da svira? Rekao, šta da učim? Gde ti klinatura? Kaže, pa ja sam nacrtao na stolu. Ja odem kući kod njega, nacrtao na ovako kao ti kod tebe, nacrtao dugmiće i ovaj, tri oktave i kao ja ću tu. Ja rekao, ko me budala. Ništa, kupio klinaturu, jedan bolja, čas, drugi. Bolja. Kako je bolja, baš, strašno. Drugi čas, treći čas sam svirao, znaš. I to nismo išli po redu, sad ne možeš to, znaš, CD, ono, note. Ma ne, nego prva pesma, ja rekao da ga, znaš, da ga skiveš, odustaće. Učitim Bojan uporno tu svira, te, svira on foštila. Ja ga povedam sa mnom, da me menja ono, kad izađem napolje, nemam pojma. I prosvira čovjek u dva mjeseca. Eto, tako je Bojan. Toliko brzo? Tako brzo. I jedini koji, znači, mnogi sviraju, znači, stvarno svaka čast svima pokušavaju da to kopiraju. Ali on je jedini koji, naravno, ne može niko da svira to što sam ja svirao, to je jedinstveno. Nešto sam ja, ali to mogu da kažem i muzičari. Sigur. Ali najsličniji... Manir. Manirski je on. On je dobro, ja slušam tebe i opet naučio te, ukazivo si mu, nemaš... Tako da smo rešili dilemu. Bojan je učenik, svaka čast, čovječe. Morat ću vam kažem da pogledam. Da pozdravimo Bojana, snaga, volje, nema šta. Nevjerovatno, mi su samo dva mjeseca, pazi, to je nevjerovatno, brate. Jesu. Dobro, prvo to vidi, a drugo što su i, još malo da ih pomenem, eto i Marko i Bojan i svi, dobro, posle ide Igor. Igor koji je danas bubnjar Amadeus benda. Tako je, on je došao posle ovaj, tog Zorana Hrubeša, gde je se tu svirka, znači slobodno mogu reći naš uzigla, jer je Igor, prvo što je došao sa akustičnim bubnjom, onda smo mi tu sve namestili ton, on je vrhunski bubnjar, jedan, ja slobodno mogu da kažem, od najboljih u Srbiji, eto, mada on, znaš, on sam kaže, naš, brate, ovo je onaj bolji od mene, da kaže, slušaj, to ti kad ti osviraš, to je to. Jeste, znači. Tako da, eto, napomenemo i Igora. Prvenstveno su svi dobri momci. On je malo bio tvrdoglav. Kao i svaki bubnjar. Kao i svaki bubnjar. To nije... On je bio malo tvrdoglav, ali smo, u suštini, evo, danas za nje smo dobri i čujemo se, idemo na klopu i super smo. Bio je sa Dženom posle mene, pa je sad u Amadeusu. Posle njega, to je bila 2007. kad smo snimali album, tu smo prekinuli saradnju, jednostavno tako smo se dogovorili. Zašto, kako, to sad nema veze. Gdje dolazi kum moj Pumpi iz Lazareca i nastavljamo dalje saradnju do kraja benda.
što se kaže, do kraja trajanja benda. Sad dolazimo do toga, sad je jako bitno, pričamo sad o bendu, dolazi Pump i album i ovo, ono, ljudi, misli, ja smatram da to ljudi ne znaju. Da je Kosmajac, Kosmajac band se tad zvalo, tako, da je čovjek svirao najjače klubove u gradu. Vi sad to kad pojmite Kosmajac, pa znate ovo je klipove, pa gde radi, gde nastupa i veselje, i to čovjek je radio kao danas što su najbolji klubovi u Beogradu, to je on radio. Yes. Ti si radio tada Kapulko, sad smo opet rekli Otard, sve si radio. Bollywood, da, sve što pa je... onda kod Neše, ona kako se zvala... Neše je bio Dionis u to vreme. Bio si na Dionisu, Dionis. Mirjevu, pa onda kad je otvorio ovamo istom kafanu kao... Posle, kako se zvalo? Na vodi nije... Kafana na vodi, znači nema kluba bio, koji... Izvini, Fancy kafana, tu si bio isto. Fancy kafana, to je neka opet... Opet varijanta gde smo, da kažem, razvalili. Ta su bile Andrana Čekić, Jelena Gerbec, yes. Sve te zvezde Granda, da ih ne pominjem, znači Aleksandar Prijović u to vreme, znači, stvarno svi smo se tu ono nedeljom skupljali, oni su pevali, ja sam svirao i to, nisu tu bile neke pare u pitanju, znaš, bilo je samo eto da se skupimo, da radimo, uzimali su drugi pare, to nema veze, mi uzimamo sad, tako da ovaj, ta Fancy kafana isto dosta doprinula, da kažem, i Acapulco i Fancy kafana, mom imenu, eto. Slobodno mogu da kažem. Sigurno. Da ne budem ono pricasan kao ja sam ja, mislim sve, svako gostovanje u svakom klubu gde te narod vidi, ova emisija, Happy, ne znam, Pink, nebitno koje, gde god se pojaviš. Sve je plus, uvijek je bio plus, normalno. Uvijek plus. Ali šta sam da te pitam, kako se ti sad osjećaš tu, ti dolaziš tu čoveče, eto na primjer Fancy kafana, lepo si rekao. Tu su neko krdo pevača i stvarno dobri pevači to. Ti si, ja mogu stvarno kažem, najbolji među njima, a ti nisi, kako bi ti rekao, ne zna narod sad tačno ko si ti. Znaš, sad dođe neki čovjek tu, pocepa ih sve i onda kao šta se ovo dešava. Znaš, jel ti si opet svirač, ja znam, ja sam svirač, pa te vuče da sviraš, nije. Kako si prelomio to, ej, neću više sviram, brate, ne vredi, jel, kako bi ti rekao, klavijatura je znak stop. Znaš, ne možeš ti da napraviš odnos s publikom s klavijaturom ispred. Ja sam već i sa klavijaturom i sa bendom radio gostovanja i gostovao sam čak što na svadbama preko i išli smo u Holandiju, išli smo u Dansku, išli smo u Beč više puta. Znači, zvali su nas ljudi, ali imao je tu jedan problem, znaš. Problem je kad mene pozove gazda. U to vreme pričam. E, kao je, možeš taj datum, ja povodom neko mogu, kao koliko to para, neko, ne, da ne pričam, ali rekao, ja dolazi sa bendom. Pa kao, ne treba mi bend, trebaš mi ti. Dešavalo se to i tad? Kako nije? Da ja to nisam te račujem. Poziv sa Australiju. Meni čovjek, znači, daje, ja mu kažem cifru. Opet sam da ne pričam, nema veze, nije to ništa. Pristaje, sve okej. Kako? Pristaje čovjek, sve okej. Vidi, sve. Ja mu kažem, ništa ja s bendom. Ne, ti sam dođeš. Isto cenu imaš. Rekao, ja to neću. Znači, ja sam tako bio, da kažemo... Vezan za svoje ljude. Znači, jednostavno nisam teo nigde. I onda je to godinama sve više i više su ljudi počeli da me zovu. Čak šta, i gubio sam tezge. Znaš, gde sam u nekom momentu, iskreno da ti kažem, pao nam je malo, znaš, pao je taj fazon, te svirke, već su počele kafane, znaš, počelo je... Nema više tih bendova, nema bendova, radili su poznati bendovi. Gde vidim da, znaš, nije više kako treba. I lepo sam mi rekao, ljudi, ajde da promenimo nešto. Idite vi na drugo mesto, ja ću da počnem pevam i šta nam Bog da. Ništa, ja nisam sad već imao 15 tezgu napred, pa kao, znaš, idem. Da, pa kao. Jednostavno, stali smo, to je tako, znaš, eto, počelo je skroz drugi fazon. Ja sam počeo pevati, ljudi su to čuli, već u orkestri, počeli su da zovu i hvala Bogu. To je krenulo tako i onda dolazimo do Šarana. Kako dolazi saradnja sa Šaranom? Šaran opet, Allegro band, Slađa Allegro, totalno neka druga, mislim, nije druga priča, ali nemaš sad ti neke previše dodirni tačaka tu sa njim, da bi došli u saradnju toliko, ok, muzičari, to posle se, kako je došlo do saradnje, ko je insistirao na saradnji? Ja znajući i Šarana, mislim da je on tu osetio to što treba da se osetio. Pa vidi da nije osetio, ne bi to uradio. Pod broj jedan. Ali ja sam taj koji sam ga pitao, evo sad, znaš, zaboravio sam već kako to bilo, ali vraćam malo film.
dok si ti pričao, izašla je pesma Nemački policajci. Uh-huh. Od samog Boba. Koja je onako šaljiva pesma, po meni vrhunska. Pam, padam, padam, ima fazu. I prošao je, naravno. Gde sam ja Šarona pozvao, a on je u to vreme radio baš sve te projekte. A reku, radim neku pesmu, znaš, jednu pesmu da snimim, tipa nešto. Jednu, a si teo da snimiš autorsku? Da, da, studijsku pesmu. Ma kaže me, zajebi to, mislim, znaš, ajde radimo sobu za plakanje, nešto po foru. Pa reku, mislim, ne znam, ja hoćeš, što da ne? Znaš, i sednemo, dogovorimo se sve, pozovemo Borka i eto, pretvorimo to u to da bude, nema greške. Znači sad je projekat opet izašao skoro, da najavimo to. Pa eto, nema 5-6 dana. Znači 7 pesama ukupno izlazi? 7 pesama, 5 su na Šarnovom kanalu, 2 su kod Borka koje treba da izađu, jedan duet sa Nešom Manolović. Lepo, si čuo to? Lepo. Ja mislim da jesam, znaš da mi se stari družim, koja već ima... Već ima preko 100.000. Čuo. Znam da jesam, sad kad mi pomeneš. To smo ja i Neša onako otpevali, baš ako treba. Jedna pesma od Munir Fijuljanin Muki. Mića Nikolić, pokojni radio aranžman, tako da to je... Rade, jel tebi sad u glavi da snimaš autorske pesme? Jel ti to sad, jel ima želju? Kad planiraš, kako? Pa evo da prođe malo sad ovaj materijal. Jer ja smatram da, znaš kako, ti sad ti se pozicionirao jako dobro. Mnogo ti ljudi vole, puniš svaku kafanu. Da ne pričamo o tome, baš čeka se tvoj nastup, nije više ono sad kao, znaš da, čeka se da dođeš ti. Mislim da nekako, ne možemo sad reći pogrešno, ali si dužan da nam daš neku autorsku pesmu. Vidi, ako mi ćeš baš, kad kažeš autorsku, da ja sam... Ma ne to, nego da je otpevaš, da bude tvoja, to mislim. To ide u svakom slučaju. To mora ide već. Ima jednu pesmu koju već trebam nekih godinu i po dana da odem kod dečka u Zenicu da otpevam. Znači, strašna pesma, ali je malo sporija varijanta, znači sporija. Radi se sin, majka, otac, znači baš je onako teška pesma i to ću uraditi u naravno 2 mjeseca sigurno, i zbog mene, i zbog tog momka, i zbog ljudi. Biće vrhunska pesma, ne znam da će to baš proći. Dobro, nema veze za svoju dušu, prvo proći će. Vidi, to idemo kao prvu varijantu i odmah posle nove godine ide pesma studijska. Prava, znači ne ono, kad neko svisa, kad kažem pesma, a kave. Kaži mi, sad kad odeš na nastup, jel ti više traže to Cveću dati kuću konje ili možda smo i mi lutam i tvoje pesme, ili je tu negdje sad u nivelaciji? Pa, najjači je bila onako favorit. Dobro, da, najjači sa Đanijem, to da, to je došlo. Znaš, to je onako bilo, kad pogledaš, ajmo najjači, znaš, samo pokaže ovako. A sad je to Cveću dati kuću konje, znaš, to je bukvalno kod je moja pesma. Toliko je to jako otišlo, nevjerovatno. To je strašno. Nevjerovatno. Znači, ne prestaje. Znači, to već ima izbačeno u koroni. Kad je bilo, eto, već četvrta godina, treća. Treća godina. Znači, isto ono, da se nešto kao zaboravili su ljudi, ajmo, promeni malo. Ne, bukvalno... Znači, u tog manja, pevam... nije ti se desilo da ne pevaš na nastupu, nema šans. Vidi, pevam... Kako sam ti, znači... Žena udata, pa... Sve te sa sobe za plakanje, a ne pevam Sve ću dati kuću konje. I onda kao... Znaš ono kao, kad će ova pesma? Ne može. Otpevam je i obavezno možda 2-3 puta. 20 sigurno. A duet sa nekom koleginicom, kad će, šta će, kako će? Ili imaš u planu? Pa imao sam u planu sa Bojanom. Pošto je Bojana izuzetan vokal. I pričali smo o tome da se uradi neka dvojka dobra. Tipa, šta nemam to što ona ima, Šaban, Zorica, pa onda šta beš ono još. Pa ja od tih dvojih je, znaš koju volim, ja volim, mnogo mi sviđa, to sam eto, znaš pesmu od mene od mjeseca, Pogledaj u moje srce. Pogledaj u moje oči, vidjet ćeš i sam, to je isto, tako neki fazon dvojke, to mi je, uf. Pa dobro, to je malo, to je... Sad su ti kažeš onako fancy varijanta, to je već. Ali opet je fancy. Pa dobro, fancy dvojka. Ali ja sa Bojanom hoću da radim neku tipa tog, znaš, baš da bude teška onako, težak naranjak. Za ljude koji prave. Šta je to što ona ima i koji još duet ima drugi, bre, na taj fazan, čeki.
Do juče si moja ljubav bio, je to to? Ne, čekaj, što ja nemam to, što ona ima, to je gde peva on strofu, ona refren, a ima gde peva ona strofu, a on refren, ta je isto Šaban i Zorica, čekaj se ti, znam Fošpil, kako bre se zove pesma, joj. Ima Kako ti je kako živiš. Kako ti je kako živiš, tako je, tako je, i šta ja nemam, šta ja nemam. Rešili smo dilemu. Dobro je, hvala Bogu. Taj fazon, znači hoćeš da bude ono, sve... Pa, na primer, eto, pričali smo i rekli smo da, rekli ono da hoće, međutim, samo da nađemo aranžera, ja bih da to uradi Kemiš. Znaš, ako već pravimo u tom fazonu, da to bude ta celina, dobra pesma, dobri pevači, dobar aranžman, tu greške nema. Koliko ti je muzika i to što si svirao pomoglo za to tvoje pevanje? Ja mislim da ne postoji muzikalni tip na ovim prostorima koji čuje, ja mislim, mušicu u letu, a kamoli šta ovo je iza osvira. Je li to pomoglo, tvoja svirka? Za pevanje i za sve? Da. Pa kako da nije? Znaš, pogotovo kad sam svirao klavijaturu, ja da god, šta god zamislim u glavi, uvijek razmišljam, me kad pevam zadnju reč, već koju treba da izgovorim, ja znam gde ću da je prođem, gde ću da pevam, šta ću koji ću ukrat zastaviti. Tako da u svakom slučaju mi pomoglo sve, svaka ta moja vijuga što je, eto, muzikalnost, ne znam nije više. Neverovatna muzikalnost. Pa eto. Neverovatna muzikalnost. To što se tebe tiče, ja ono, ljudi, i kad odu na svirku, ja ono vidim kad neko drugi peva, ti kad peva terca, ma sve to ide, to je neverovatno. Pa znaš, vidi, nemam začkoljice nikako što se kaže, znaš, u svakom momentu, ako nema terca, ja ću da je napravim. Ti, za tebe muzika... Pređiš u treći glas, u četvrti. Jeste. Ovo, ja mislim da kod tebe više tajne nema, to je to, nema šta. Čak šta, izvinim što te prekidam, kod Enđe sam, boga mi, dobre 2-3 godine pevo, prateće vokale svima koji su snimali kod njega. Jel si imao to? Džaniju, ne znam, muzika nek svira, ja sam platio, Indiri, ja sam bio prateći vokal. Jel si imao pritiske od njih, eto i sa Enđim, i tu si svirao sa Bokijem Miloševićem. Jel su ti rekli kao, ajde mali, snimi nešto, kreni, jel si bio u fazonu, hoću band kao, to mi je super kao... Vidiš od njih? Da. Ne, oni su bili u fazonu da ne odem samo odatle. Jel da, svirpa? Šale se ovaj. Ne, vidi, da god smo radili bilo kakvu emisiju, a što bi moglo u to vreme, mnogo klipova na YouTube-u, Snežana Đurišić, Jana Bekuta, ne znam... Verica, ima se Verica? Ma da, ne znam koga nismo pratili. Koji god duet je trebao, ja sam pevao. Tako da nije bilo, nemoj ti, uvijek su me gurali, čak šta Beković, Neša Beković, on mi uradio prvi album, kod Enđe smo snimali u studiju, tako da imao sam pomoć u njih, nije da nisam. Ko je negde najzaslužniji za to što si sad evo ovde, mislim, evo, estrada, znamo svi šta je, možda bude i ovakva i onakva, znači, eto, sad evo, pominješ i NJ i Nešu koji su ti pomogli, je li imalo ljudi, Joško je zaslužan za to što si danas, eto, Šarana smo isto pomenuli, Šaran je u stvari nekako, ne znam kako bi opisao tu saradnju sa Šaranom, on čovjek je tu, ostavio u tebi talenat, ti znaš da on to dobro radi, i to je ovako sklopilo se, to je nemoguće. Pa kad je dobra ideja, kad on je čovjek koji, eto, izvira bubanj i punje, on je jednostavno pun ideje, mi sedimo, on mi priča, e, zamisli sad da snimimo tu pesmu, radimo spot na livadi, znaš, ono, u momentu je smislio pesmu i smislio spot na livadi, gde će doći statista koji će da visi na drvetu, a tamo će da bude, znaš, priča tako neke stvari. Jednom ja i Bob sedimo, kaže, Bob, brate, si normalan čovjek, znaš. On samo priča tako. Bilo je u emisiji, kad je Bob snimao Nemački policajci, pričao je Bob. Eto. Bukvalno se otišao u ciga malo, kao dođi ti vam uglubiš majku, ona kao ide, nekako, ajde, može, tako je on to. Ja znam za priču tu kad je, kao treba neko donese neku pudlicu, kad nosi kera. On ima, kaže Bob, brate, kad su mi dali kera, kaže, ima 50 kila. Što se ga stavi ovdje. Tako da, eto, Šaran koji ima tu ideju, ja kao dobro pevač, Borko Radivojević, s orkestra koji izvuči vrhunski, kad se to sve spoji, to ne može da bude greška. Jel imaš neki kao orkestar koji ima više, manje voliš da radiš, ali nećemo da pričamo o tom? Pa nećemo, nećemo. Znači ima, to je bitno da znamo da ima. Pa ima, znaš, ima, nije... Znaš kako, ne mora meni... Sad ima puno pitanja tu kad neko kaže, kako možeš da pevaš s ovim sonim? Kao ovaj svira slabo, ovaj... Meni je najbitnije da sviraju tačno.
Recimo, da se vratim na bend i na moju svirku sa onim harmonijama i to. Meni u poslednje vreme, sećam se, ja osviramo nešto i Marko osvira, ja to pogledam još. Rekao, nije ti prijelo više, a? Šta si to svirao? Kažem, pa to je ono... Ono naše. O, ti si to izmislio. Daj, rekao, brate, pusti to više. Daj, znaš, golo. Znaš, da li je to više bilo, znaš, i dosta i dovoljno tih harmonija. Sad mi je, kažem ti, samo mi je bitno kad odem, bilo gde da odem, orkestar. Znači, kad čujem da sviraju tapšan, to mi je, znači, bomba, eto. Bomba, ništa mi, vidi, da radi lepo razlaz, da se namesti, da oni sviraju kako treba, eto, kažem ti, tačno, ništa više ne treba. Čim ubode nešto što, nije, što ne odgovara, gotovo. Završ, sad ne... Ma nije da se zavira, nego, znaš, propadne mi sve. Ko bi rekao da ćeš ovo ti da kažeš, ja nisam verovao da će ovo čuti od tebe. Živote mi. Ti si čovjek koji je izmislio sve te kontraharmonije i sad biš, dosta. Dosta je bilo, brate, nije više... Ali pratilo te to, evo i samo što kažeš, to zbog pilota, pa kao... Ne, kao Kosmajac, odlična tehnika, ali to je kroz nos, to je ono... Pa da, pa onda peva na playback, pošto puštao... Da, tako je, pušto, tako je. Ja sam od početka imao vokaliste. Od samog, znači samog početka, prvi vokalist koji je izašao, ja sam ga imao. Što je bila pometnja, kao, komu peva drugi glas? Da. Gde se krije, kao, šta je ovo, gde je, iza scene, kao, ko je, ljudi se dešavalo da završe zavežu, znači, kao, ko peva, rekao, mašina peva. Ne, kao, to nije moguće, puštaš kasetu, gasi to. Da, uvek isto, jel? I, jednostavno, znaš, sve je to bilo, eto, kažem ti, od samog početka ta mašina, pa, svašta nešto, eto. Drago mi je, uvek je bila ta situacija, to što pričaš, znaš, on pa kao dobro, ali to je previše. Ti sad dođeš, evo ti sad odrediš, tu ti kažeš, tačno, kraj priče, nema potrebe. Samo tačno i to je to. Eto. Mada sam i ja kad sam radio, ja sam vršio eksperimente na dvojkama. Znaš, kad su bile pesma, da li je Željko Samačić, da li je, ne znam čija pesma, Aco Pejović, to je sve bilo originalno, jer je bilo isuvišno bilo šta ubacivati. Jeste. Šta ti dobatiš u pesmi koja je tri akorda i lepo zvuči tako. E, kad dođe već sad, ne znam, da ću čuo neke priče, znači, ne, jer više bude ne znam, tu onda vozi. Vozi radnice. Sad je pevački posao u pitanju što se tiče muzike. Jel sviraš kući ponekad za sebe? Ono, upališ klavijaturu ili ne pališ više? Pazi, sad će ti bude ovo... Sad će mi bude krivo, a? Ne, najsmešnije. Da kažemo najsmešnije. Ne veruješ da ja kući nemam klavijaturu? Ja ne verujem neko što sam čuo. Evo. Sve si probao, nemaš više nijedne klavijaturu. Imam neki XPD koji sam odneo, Korgo na XPD, znaš, da, to mi je Bojan poklonio kad je bila korona, nešto mi trebalo da uradim neke aranžmane, nešto kući da složim neke harmonije. Kao učitelj, evo, to je od mene, znaš. Da. I to mi je stajalo, kući se stajalo, pokupilo prašinu i žena je to odnela u Sopot kod njenih, tako da sad imam i to. Eto. Ali imam u Sopot, imao sam skoro bubanj, pošto bubanj jako volim, u principu, nemam klavijaturu, ali skoro sam u nekoj svirci, mislim da je, ko je bio, neko je bio i imao je dugmetar. Znači sam uzeo ono, to ništa se nije zaboravilo, to bez problema. Znači više ni kuće, ne, ni hobi. Ma evo. Pa dobro, a kaži mi, evo sad na nastupu... Mikrofon je samo tu i to je to. Šta ne voliš da pevaš, šta najviše voliš? Ajde, to su ono, znaš, stereotipna pitanja, ali uvijek se postavlja to. Jel ima neke pesme da su ti ono smorile kad ti kažu, ja ovu ne mogu više da smislim? Pa nemam baš tog tipa da kažem, ali znaš, imam recimo određene neke momente kad čujem pesmu, to su da neki afekti moji, ne znam šta već, znaš, čujem je, na primjer, glupa je pesma, meni je glupa, znaš, ja kad kažem glupa nije, tebi možda nije glupa. Vjerovatno da je hita koje neko traži, ali ajde. Pa znaš, nije toliko loša pesma, ja čujem jednom, znaš, i dođe i traži mi neko, onako, inače imam klavijaturicu sa jednog acu koji me prati i koji peva inače. Ja samo prepustim njemu, otpevaj ti, znaš. I onda po dva, tri puta ko traži tu pesmu. A ne prija mi tog momenta i onda kažem sebi, ma ovo neću pevati nikad u životu. Desi tako, stvarno neću da pevaš. Imaš koje neću da pevaš, znači i postoje pesme koje nećeš da pevaš. Ima. A imaš one koje najviše voliš kao? Ne da je znam, ali neću da pevam. Jednostavno nisam pevao nikad pesmu, ne znam reči i neću da pevam, znači, ne prija mi, ne odgovaram. Da sad ne pričam stil nekih pesama, znaš, ljudi, da me ne shvate pogrešno, ali ne leže mi, recimo, kad traže ove kosovske pesme i to, znaš, dole, taj fazon. Dobro, tebi to nije. To mi nekako,
nisam ništa... Ne možeš znači, protiv jasno kao danas. Ne, nikad u životu. A znaš, kad dođe, imao sam par puta, traži mi... Ja sam rođen tamo dole, recimo. Da, ja to ne znam. Znači, čovjek, kako ne daš pratiti, znaš? Hoće da uđu... Ne znam, evo ga pevač. Ne, kao ti, Marko, ne znam, znaš. I stvarno me nikad nije me ni vuklo da naučim to i ovaj... Ima ljudi koji pevaju, znaš, eto, na primjer... Ne, hvala Bogu, postoje ljudi koji pevaju. Znaš, da na. Jednostavno... Nije tvoj fah, nije moj fah i eto, to je da kažem nešto što... Dobro, čak i ta krajiška muzika nije tvoj fah, ti to ne sam te čuo nikada da si pevao to. Ne, dobro si me, eto, podsjetio. Ni to ne znam, eto, mada to ništa nije spektakularno, znaš, čak šta, ali... Nisi naslušan toga, nije te nikad nije bilo interesna sfera toga. Ja sam ti, lupam, znaš već šta sve pevam, ali ono, Šumadija, Šabac, Lazarevac, Požarevac, Topola, Kragujevac, znači... Da. Jako bitna stvar. Ja se sjećam nastup tvoj na Kapulku, Libar, prva pesma, ti pevaš i Džibonija, pevaš sve pevaš. Znači, tad je bilo da pevo si sve, nema šta. Olivera, Džibonija, nema šta ne pevam. Pa kad bi ti rekao da idem na koncert, recimo, ne da idem, nego sam bio White Snake, Toto, Steve Vai. Dobro, Toto, to je tvoj fazon, tačno to je taj zvuk što ti voliš, da je 100%, znam, a to je... Ja sad u autu dođeš kod mene, znaš, sednem i par drugarno, kao je pustiš tvoje? I ono na YouTube-u, kao pa nemaš disk. A rekao, evo sad što ti pustim šta imam na USB-u, znaš, pustam koncert, Toto. Pa da, pa dobro. Kao, brate, je moguće, rekao, pa ja slušam to. Ja stvarno ne slušam ništa što se tiče narodnjaka i tih nekih pesama u proteklih ne znam koliko godina. Možda sad malo, eto, u posljednje vreme, isto klinac moj, 14 godina, koji je pre 3-4 godine sa 8 godina slušao isto Toto, pa je slušao onda... Bože, sve te neke strane grupe se ne može ni padne na pamet, ali ovaj... Evo ga sad slušao Šabana, Ljubu, Šerifa, čovjek, znači... Ne, ja se ukus, normalno. Preško, sina, šta ti sad? I čak šta peva dobro? To sad te pitam, jel peva dobro? Sad ima triler, ima sve, ali ovaj, daće Bog. Dobro, za jedno 3-4 godine pa polako na nastup s tobom. Pa da, znaš šta, glupo je kad neko kaže, kao je odmah, jeli, kao će pevati bolje od tebe. Znaš to, sad... Nezahvalno je reći. Bez veze, znaš, em što je dete, em što, možda će to biti i bolje, znaš, možda će da nijem se sve to zavisno. A možda ga i ne interesuje sutra uopšte pevanje, možda čovjek hoće što... Ne, pevaće sigurno. Hoće, ja. Pevaće sigurno. Pevaće, peva dobro. Peva, od sad peva, trude sve kako treba. Bolji mentor mu od tebe ne treba, mislim, to je jasno kao dan, nema šta. Znaš, i zna, evo, ja mu nešto, pevamo, ponovi to ko ništa. Kaže mi, Rade, što se tiče nastupa u Beogradu, Kafana Narodna priča, Klub Narodnjaka, tu si negde redovan, tu ljudi mogu te čuju stalno. Pa to je u posljednjih godinu, dve i bit će nadalje. Ne prihvatam neke druge kafane, imam poziva dosta. Ja si baziran sad više na ta veselja što se tiče toga ili kao... De, mislim, ja sad i po Srbiji nisam i upućen, znam da ima kafana Fontana neka u Šapcu. Radim. To radiš. Radim. Šta još ima? Kojih kafana ima? To je slabije sad malo, a? Što se tiče Beograda imamo te dve. Pa sve su sa strane klubovi neki. Ima kafana, ima u Nišu, ima dosta kafana, ima i preko kafana. Znaš, imaš u Švajcarskoj, ne znam, nije narodna priča, nešto isto tako klub, ne znam, jaka, nemam pojma. Radiš taj fazom, radiš sve, nema greške. Radim i kafanu, radim i diskoteku, radim i folkoteku, radim i šta god, koji god naziv da ima, ja mogu i to nije nikakav problem. To ljudi znaju i stvarno me zovu svud, znaš, evo ti ja sad imam kalendaru i narodnu priču. Dobro, ne znam sad... Ne znam, mislim, sutra je, ali kad... Tako je. Ovaj, ne znam, u subotu je već neki klub, pa je Tezga i sve, znači sve, bukvalno gdje god je, koji god vid veselja, tu sam. Jel imaš neku koleginicu s kojom posebno voliš da radiš, evo, danas ili s kojom si radio ranije pa ti je ostalo nekako upamćenje, ajde, to je interesantno što se tiče toga, evo, čuli smo da želiš duet sa Bojanom, da snimite to je, mislim, to bi stvarno bilo ono, high class. O tome smo pričali, kažem ti, sprovest ćemo u delo, trebalo bi, a... Pa nemam nikog posebno, znači, obično su to, šta znam, po Tezgama se vrti neka grupa pevača, znaš. Znači, grupa, Aleksandra Bursać,
kako se zove sad? Marina Stankić. Pa da, Marina Stankić. Eto, neki 5-6 pevača i pevačica iz Granda, onda ovamo Dobri Neša još uvijek, ja mislim da je u... Da, ja mislim, da, možda i nije, nema ni veze. U principu, da kažem, nas 15-20 koji radimo, znači to obično se srećemo tako na veseljima ili u kafani. Tako da, to ti je to, nemam ništa sad konkretno. Sad kad si pomenuo Granda, da se vratimo na album, album je izašao za Gold Music. Znači ti si izbacio za Gold. 2003. Jel' tako? Za Gold. Otkud Gold? U tom periodu ajde Gold je bio, držao se negde, ali nikad nije bio ono kao Grand što je danas ili tu uvijek je nekako kakvog za Gold. Baš me interesuje. Ajde, čudno pitanje. Mislim, nije čudno pitanje, nego sad ja treba da ti kažem kako to bilo i reći ću. Ja sam tad bio u Grandu. Svirao sam u Grandu, to jest. Da, sa orkestrom Boke Miloševića. U Grandu, tako je. Tako je. Znači, Grand, šta beše, koja... Ne znam kako se zvala emisija, imala je baš, kako se, Grand Show. Grand Show, to su mi radili. I onda je bilo pitanje da ja izbacim, taj album već je bio završen, za Grand. Gde ne znam ko je, tamo rekao Bekoviću, e, ajde, tad su počele zveze Grande, prve zveze Grande. Da, vidi se, tu malo, kad pričam ovo i maš sa dve oščice, ko zna šta bi ja bio danas, da sam to uradio. Bilo je ovako. Uđeš kao zvezde Grande, ali da to te... Bilo je ovako. E, ne možemo da izbacimo Kosmajica kao taj album, ali možda ga ubacimo u zvezde Grande. Da bude kao zvezama Granda, sa njegovim kvalitetima, vjerojatno će pobediti, i to je to. Međutim, ja sam ja klinac i malo nervozan. Ja sam rekao Bekoviću, ne dolazi u obzir. Baš sam briga, neću to da radim, otišao sam. Nisam i tela sviran čak šta više. I otišao sam u Gold kod Čire i dogovorio se s njim. Da li je bila greška ili nije bila greška, eto sad... Pa dobro, iz ove perspektive nije danas i to što jesi, nema šta, ali kad... Pa jesam danas, ali vidi, možda sam to mogao, ali ko zna šta bi se to sve, šta bi tu odnelo vreme, šta bi donelo vreme, šta, gde bi ja bio, šta... Pazi, 2003. godina ti u tom trenutku imaš koliko, 28 godina, nije to, znaš, ovo, i vruća glava i dalje, sve to, nije... Nisi svoj na svome, još ono čovjek se razvija, pogotovo... Znaš, ko bi bio gori, da li ja Darko Ladić? Jel da? Pozdrav za Darka. Šta sam teo ti kažem, ja znam da si bio u Grandu i to i Bok Milošević je ceo život bio čovjek u Grandu, to Grand Show i to... Ne, to ti je cijela priča, znači bez laži, bez prevara, bez ičega. Znači bilo je... Imao si ponudu da uđeš u Zvezde Granda, nisi? Odnet je materijal na preslušavanje, Beković je to odneo, bilo je, vidi ovo je fenomenalno, sve super, ali mi ne možemo to da izdamo, ali imamo varijantu da ubacimo čoveka odmah u Zvezde Granda, gde je pevač izuzetno, znači, to je bila ona prva, ne znam ko je bio prvo i prva. Bane Mojićević pobedio, Tanja Savić. Ko je pobedio? Bane Mojićević pobedio. Tanja Savić je bila tu, Slavica Ćutereš, Darko Filipović i Stevan Đelković. Ne znam je to tačno, ali sad tebo da budem tu, gde bi verovatno odneo tu pobedu. Mislim sad, odneo otkud znam, ali... Ti si vratio jednu Zvezdu Granda u život, i to ozbiljno, ti si uradio kaver da se napijem. Da. Nemanja Nikolića. Pa dobro sad da sam ga, mi smo dobri drugovi, vidi on je izuzetan momak i dobar pevač i sve to, ali realno ta pesma je totalno, pesma je savršena, pesma je stvarno savršena, zaboravila se, ozbiljno se zaboravila. Sad kad pogledaš s ove distance, od tih prvih, ja ne znam koje su pesme dobili, ali sad je trenutno da se napijem onako muški, ubedljivo najveći hit. Jeste, jeste, stvarno je dobro, i dobra pesma naš, kad krene, onako sve ima. Sve što i ljudi vole to, znaš. Ne treba mi voda, samo vino dajte. Svi su ono, suzama ću da ga rasplaži. Eto kako to... Teče. Moment je. Teče. Nema šta. Tako da, znači, eto, ovo je interesantno. Rekao si ti tu. Ljudi ne znaju da si ti odbio da odeš u Zvezde Grande. To je ta priča bila, međutim, nisam teo da prihvatim. Zašto je to nisam hteo tad? Ne znam. Ali kažem, možda je to i bolje, po mene. Znaš, po mene kao mene, kao ličnost. Danas jeste bolje. Ali eto, opet smo tu gde smo, jer kvalitet pobeđuje. Jel nikada nisi na nekim takmičenjima učestvovao, to te nije interesovalo. Nisi bio u tom fazonu, imao si svoj kvalitet, svoju sviru. Nisi mogao da vidiš, znači eto, na humanitarnim, šta god žurkama, šta god je trebalo, ja sam išao stvarno. Na takmičenja nisam išao, jednostavno, bio sam par puta nekim
na nekim, ne znam, manifestacijama žiri, ono, za klince neke, ali nikad se ja nisam takmičio. I jednostavno, nisam hteo da nikako taj vid, eto, da budem nečin, znaš. Jer ti moraš da potpišeš ugovor. Jeste. Evo, recimo, moj, kad smo već pričamo o Zvezdama Granda, brat moj, po ocu Stefan. Tako je, Stefan. Smajac. On je u Zvezdama Granda, ima ugovor, vezan je za njih, znaš. 9 godina je taj ugovor, to nije mali ugovor, znamo mi koliko su ugovori, to je 9 godina. Je 10 ili 9? Da, ajde. Ne znam, znaš, 10 godina da ti budeš, sve to super, ja kontam, oni su te napravili, znaš, mislim, napravili. Oni su ti dali reklamu, sve, ti moraš to da obradiš. Jel misliš, eto, sad pričamo o toj 2003. godini, bio si u Grandu, pa sjetiš u Gold, nekako, otiču si u Gold, imaš kvalitet, izdaju te ljudi. Jel misliš da je danas sužen prostor? Evo, Stefan odlično peva. Da. Taj fazon odlično peva. Ok, prvo mlad je momak, mlađi je ono tebe dosta. Ko je Stefan godište? On je 99. Znači, on je mlad i dalje je jako, jako mlad. Da li misliš, ja smatram da on možda dete nije imao da medijski prostor nađe bolje osim tih Zvezde Granda, ali tako? Kako si mislio, nisam ti... Medijski prostor, kako je mogo da nađe bolje da nije Zvezde Granda? Pa vidi, nisam te razumeo, u pravu si, ne samo on, nego svi. Svi. Hajde da sad pomenemo Uroša Božića, Happy televiziju, njegove emisije, znači to je sad neki prostor gde ljudi mogu stvarno da pokažu. I hvala mu na tome, tako je. Hvala mu, baš mu hvala. Mislim, ne znam, kada imam ja kao ja, u ostalom, u ime svih, jer su mnogi iz njegovih emisija počeli da se slušaju i da rade i da napreduju. Znaš, jer jednostavno nisi imao ti emisiju gde ćeš da se pojaviš i da otpevaš nešto, a u Grand nisi mogu da odeš tek tako. Nisi. Znaš, da ti odeš kod Popovića ili kod Žike, ne znam, Dera, kažeš, e, znaš što, ja hoću pevam, dođu u Zvezde Grande. Ti samo da se prijaviš, da potpišeš ugovor, da budeš kod njih, znaš, jednostavno. Ja što smatram za Zvezde Grande, ima kvalitetnih pevača i sve, super. Ali to što, znaš, ti dovedeš tu 20 kvalitetnih pevača i jebi ga, mislim, to je produkcijska kuća koja čeka ko će da oskoči. I sad za ovih 18, ako nisu oskočili, oni jesu dobri pevači, ali su tu u mestu, to je najveći problem. Znaš? Nisimo drugi vid reklame, sem, da kažemo, Zvezde Grande. Ja sam bio, ja sam najjači Zvezde Grande. Posle tih, preskočili smo to, eto, Gold 2003. 2007. drugi album, sa mnom si opet Gold. Pa onda najjači spot mi radi Šljivić i to izdaje za Grand. Ja sam posle imao tu emisiju, imao sam reklamu. Ali opet to nije bilo kao Zvezde Granda. Znaš, kad su Zvezde Granda, to je, znači, ljudi su fokusirani na to i gledaju cijela Srbija, koja je Srbija, znači, lupetan gluposti, znači, svi živi gledaju to. Ceo region. Znači, onda, jednostavno te vidjete, zapazite, tu si samo imao reklamu. Jeste, slažem. Ljudi su bili prinuđeni da idu, ne mogu ja, na primer, pa evo ga, Neša Manolović, što je on bio, zašto je otišao u Zvezde Grande? Šta je to njemu trebalo? Vrhunski pevač i to da kaže. Jednostavno, nije morao, ali znaš, gde ćeš, šta ćeš? Ti si, da kažeš, ajde, i posle njemu sad kad pričam, sad malo pre smo pominjali pevače s kojima sećaš na tezgama. Evo, ti si uspeo van Zvezde Grande da napraviš ime. Da, ozbiljno ime napraviš, znaš? A nisam ja hteo da idem u Zvezde, znaš, to mi je bilo uvek, nemam pojma, znaš, ništa nemam protiv toga, ali jednostavno nisam ja bio za to. Nisam, pa makar to trajalo duže i ne znam, možda je ovo sve sreće što je ovako, pored tih nereklama, da kažem, nisam ne reklamirao, nisam nigde. Meni je YouTube najviše pomogao. Jeste. Meni je YouTube bila Zvezde Grande, na primer. Znaš, svi su ljudi ko smaja se na YouTube-u i tu je najveći vid reklame moj bio. I na to se zahvaljujem Suzi iz Jagodine, pošto ona je to održavala, te moje kanale, sve, sad smo ih ukinuli zbog prava, tako je, svi traže po 500.000, 5.500 evra, platiš jednom, platiš drugom, traži čovjek za, pevo si mi, kaže, pesmo, i misli to i to, daš mi 1.500 evra, ja kažem, ugasi kanal. Jeste, ali... Ugasi kanal. I sad smo na Instagramu, znači, da, evo, zahvaljujem se Suzi što to sve radi, i zahvaljujući njoj, tih davnih godina, kad su bile Zvezde Grande, to je, eto, mene su slušali na YouTube-u, ko je hteo da sluša, i tu sam jedino imao tu neku reklamu, znaš. Nisam tamo hteo da idem,
Ne mogu ti objasniti što, jednostavno to je bilo nešto jače od mene da ja... Pa dobro, ja kapiram da, znaš, evo, sad, da mi se možemo da izvučemo ovde 20 vrhunskih pevača iz Granda koji ne rade. Mislim, ne rade. Jako slabo rade. Ne može da se poredi tvoj posao koliko ti radiš i koliko rade neki drugi ljudi. Razumeš? Zato sad pričamo o tome, nekome je stvarno mnogo pomogao, nekome je stvarno, ne mogu kažem odmogao, ali nije mu doneo ništa. Ko je kvalitetan i ko zna da peva? Svi ti momci i devojke, žene, nebitno, koje znaju da pevaju, rade. Znači, rade. Imaju posla. Ovi što su malo slabi. Mislim, realno je to, ja, znaš, možda je malo surovo što tako pričam. Sad slušam neki kolega pa će da kaže šta sad ovaj mrsi, kao sad on zna. A mislim, tako jeste. A ljudi sve više, ok, pozvaće neko, za klubove će raditi svi. Znači, svi ti koji su, ne moraju ni znaju da pevaju. Ali ko zna da peva? Čovjek koji pravi veselje. Znači, on neće da pozove nekog tamo da ne imenujem. Daj, pozvaću Nešu Manolović, pozvaću Darka Lazić, pozvaću Dinču, pozvaću te momke koji, znaš, koji znaju da pevaju, pozvaću kroz majca. Kapiraš? Znači, došlo je do nekog momenta gde su ljudi jednostavno skapirali neke stvari i... Došlo do neke dobre selekcije. I čuju ko dobro peva. Znaš, nema više, kao ovaj popularan, zvaću njega. Mada i sad ima tih nekih varijanti koje je ono ultra popularan, pa radi na osnovu toga. Da. To ja idem na kvalitet godinama. Jel si nailazio nekad na taj otpor kao, znaš, ono kao, pa nije on taj pevač, pa nije to, da imaš onako od kolega, nije bit od kolega, od gazdi, da neko onako osporava tvoj rad. Pa, kako da ne, znaš, ma šta on peva, znaš, šta, pusti njega, on je seljački pevač, pa ovaj neki kaže, pa ne znam da peva te dvojka, on peva fancy, znaš, je bilo, sve to od usta do usta, od glave do glave, znači, zavisi... Nekako dobro, ti nikad nisi odustajao. Nikad nisi odustajao i uvek je, to sam da napomenem ovim i mlađim, pre svega mlađim gledalcima. Znači, evo, Radeć iz primjer, malo pre smo čuli, 75. godište čovjek, 2023. godina, znači sad imaš 40. 4. novembra, eto, pre par dana, napunio 48. 48 godina. Da kažeš da si ono, u najjačem hajpu, pa, zadnjih 5 godina da si onako, da svi, tela Srbija zna, da za tebe jedan kroz jedan. Znači, ljudi sad krenu u neki posao, 5, 6, 7 godina, odmah padne. Znaš, ne ide to, neću više. Idem, radim ovo što je. Ti nisi odustajao i hvala Bogu da si napravio to što jeste. Ti si zaslužio 2003. bude ovo, ali tako? Tvoj kvalitet je bio neusporan i tad. Ali prosto, evo sad što ti pričaš, te zvezde glede to, bio si teži put. Ali teži put je dobar. Na kraju je odličan. Pa teži put je dobar kod mene što sam ja znao šta hoću i što ja drugo ništa ne znam da radim. Ima i toga, jel? Pa, znaš, vidi. Ne bi ja nikad odustao. Ajde da se vratim na mrvicu, na taj bend. Znači, nismo mi, niko od nas u to vreme nije uzimao neke pare. Znači, to je sve bilo nešto presipanje i šupljeg u prazno, ajde, nešto čisto za život. Mi smo, znaš, po 2-3 godine radimo, 4 i prvo sedemo, pričamo, jebate, niko ništa nije uštekao, znaš, ne. Jednostavno, nismo mogli. Tako je. Znaš, nismo mogli da naplatimo nešto puno, pa, ali niko od nas nije odustaje, pogotovo ja. Znači, uvek sam ajmo, kupimo i opremo i uložimo sve što sam, kažem, nešto zaradio, daj da kupimo novu kreaturu, oprema skupa. Jednostavno, ja sam znao i znam, i sad mogu da kažem, da recimo, kod mene je pobedio kvalitet, ne upornost, ništa, nisam bio uporan. Ja nisam bio grebator i, mislim, grebator u smislu da sam ja išao po emisijima, se gurao. Ti nisi bio, ni se gurao bio, si uporan nikad, nisi odustao, to je razlika. Nisam se gurao, vidi, svi su, na primjer, ono, ja se sjećam snimanje Nove godine, znaš, to ti je opšti skandal, znaš, idi na televiziju, idi, ono, idem, idem. Čašto i kad me neko pozove, ne da se sa hvali time, ja mlađim kolegama sad preporučujem, kogod da ih pozove, znači i odmah, znaš, bukvalno sve je reklama i kad te pljuju je reklama, znaš, i kad kaže, evo, akav je, onakav je, ne znam, uradio je to i to, i to je reklama, pričaju u tog momenta, njih petora, znaš, to je, znači... A što nisi da vidiš na ta snimanja, šta ti je bilo to? Pa nisam, znaš, nisam bio zainteresovan, ne znam, jednostavno,
Da li neka mladost, ludost, ne znam, nija, znaš. Nisam, stvarno sam izbjegao vid svake emisije, znaš. Pogotovo ovo pričanje to, kad nemam neku radio stanicu, brate, meni se znači ono, znaš, mukavi. Ali, da se vratim na to, mislim da je... Kod tebe, kod mene, znači... to što sam ja, znači, dobar vokal i ljudi to prepoznaju i tek će to u narednim godinama po meni da dođe i sad je na svome, ali će te doći na svoje. Jer ko bude hteo da pozove, naš, da mu peva neko dobro, znači kaže, Rade Kosmajac, Neša Manolović, pričate neke ljude koji su mi ovaj u glavi, tako da mislim da za nas nema zime i za sve dobre pevače. Slažem. I Zvezde Granda i ne znam već kako šta, svi koji dobro pevaju. Nema čega da se boje. I svirači isto. Vidi, koji svirači dobri ne rade? Da, to si u pravu, ne postoji. Ne postoji, znači svako će da zove. Ne sedi kuće niko. Tako da tu nema problema. Ko je dobar? Jako mi je drago, evo sad što je ovo Rade rekao, je tako da znate, deco, klinci, ljudi koji žele, ne mora da bude u 22 godine sve kako treba. Možda bude i u 40, možda bude, mladost je dugačka, život. Možda i bolje da je kasnije. Da. Bog života današnjeg. Malo pre si rekao, bio bi Darko Lazić, vjerovatno, a? Pa vidi, mislim Darko moj drug i ništa, svi smo mi blesani pomalo, ali znaš kako, ponesete slava, ponesete sve, ne znaš da kontrolišeš, ne znaš ništa, pa ja u ovim godinama ponekad, znaš, malo, preteram ga i ja. Svi. Znači, znaš, džabe što ti imaš ne znam koliko godina. Ja sam recimo čovjek koji ima takav duh, znaš, da ja sebe uopšte ne smatram kao čovjekom tih godina, znaš, 50 godina, znaš, malo recimo. A da, sad odmah 54. Pa, mislim, znaš, jednostavno, takav sam i prekinuo sam te, ali mislim da ne treba nigde da se žuri. Nigde ono sa 14-15 godina. Deluješ mlađe, da znaš da deluješ mlađe, odmah da kažem. A dobro, hvala ti. Lagano samo, eto. Da ne, moja, moraju da znaju ljudi da će kvalitet, kad imaš kvalitet, nikad ne odustaj. Najbitnije, evo što Rade kaže, ti nisi, znači, grebo rukama i nogama, daj. Prosto čovjek imao kvalitet, samo nije odustao nikad od toga. Imao kvalitet i hvala Bogu da je kvalitet došao. Ja sam bio presrećan kad se sve ovo desilo i to, kad je otišlo to na... Ti si uvek radio dobro i to je bilo neosporno, ćeš ti raditi dobro. Ali prosto je samo trebala ta neka sitna žica da odeš, da budeš regionalno popularan. Što se sad, ja mislim, desilo. Hvala tebi na tome, mislim, ja neću da pričam na tu temu, znaš, malo je glupo, sve kažem, ja sam popularan, šta znam, ljudi me prepoznaju, što se po tome vidi, znaš, nego da uđeš. Ma nema šta to, čoveče, ti utorak radiš, sutra je utorak, narodna priča, kafana puna. Gde staje 400 ljudi, nema šta pričamo. Ja znaš, sigurno. Pa da znam, mislim. Iz poznanih izvora. Znači, to je reper svega, ali tako? Znaš, ti... Pa jeste, znaš, to ću pravo, to što kažu, ono, na terenu se vidi ko kako radi i šta se dešava. Stvarno nisam umanuo... Nisi veštački napravio ovo što jesi. Pa nisam, to je, vidi, mnosto pričamo o tome, znači, godine su iza mene. Ali, pazi, usvar sam. Kad vratiš malo film i pogledaš sve te pevače, pokojni Šaban, Ljub Aličić, Šerif Konjević, Mileketić, svi su oni postali, snimali su oni normalno, su sve se to radilo. Ali niko nije bio njih neka, ne kažeš, zezurina u tom momentu. Tako je. Tako je, slažem se. Tek, lupam se, nekih 45-50 godina su postali nenormalne zvezde. Evo baš, najbolje što si rekao sad, evo ti Mileketić je dan danas ne... Čovjek je, mislim, ne znam koliko Mileketić... Mileketić sad ubija kako radi. Čovjek ima 60 godina, sigurno, ako ne više. Blizu 70 možda, 75, 6, ne znam. Čovjek radi ono diskoteke svetske, čovjek. Evo ti Šerif Konjević, baš danas mi je zašao neki klip na nekoj svadbi. I on ima dobih 60 nekog godina. Čovjek razbija. Ljudi, to je ono što sam ti rekao malo pre, da se vratim. Kvalitet. Ne može nikad, on ne mora da snima ništa. Jeste. Da je on snimio sam pesmu ili nije. On je Šerif Konjević, on peva, pusti me već jednom, on peva, znači, uspio, toliko pesme, da ljudi, jednostavno, Gazda kad pravi veselje, kaže, hoću da mi dođe Šerif. I kraj priče. Ne bi to koliko tom koša šta on, a ne pričamo ni o parama. Znači, on njega ne zove što je on loš pevač, nego zato što je on Šerif Konjević, on je pevač, pevačina, Ljub Aličić, pokojni Šaban, mogu da budu u prostorju, mogu da peva još, pevo je sve pezge. Peo bi još sigurno tako je. Kako da ne? Znači, to ti kažem, svi mi koji smo
koji dobro pevamo, ne može da ima zime, znaš, za nas. Jednostavno, ljudi, samo možemo da pravimo neke dobre pesme, da snijemo i da dižemo sve više sebe. Slažem se. Na sve. Slažem se, ulazimo u sat i 10 minuta i raspriš, možemo da traje još koliko hoćete. Mnogo mi je drago da sam ugostio Radeta, da smo popričali ovako lepo, da ste imali šta da čujete i mlađi i stariji, da znate. Rade. Malo smo skakali s teme na temu, ali dobro, kapiramo se. Ovo je taj vid podcasta, nije ova emisija da smo sad mora da bude ovako, onako, ovo je kako nam dođe. Ostao si nam dužan da imamo studijske pesme tvoje sljedeći put kad dođeš, znači bez tri studijske pesme... Pod obavezno, eto. Pod obavezno. To je sigurno sljedeći ovaj poduhvat od mene, jer evo, bila je jedan projekat Soba za plakanje, evo sad je izbačen drugi, Šaran koncept, tako smo to nazvali, to je stvari Šaran nazvo, koji je vrhunski odrađeno, tako da više nemamo potrebe da idemo na taj vid reklame i pevanja, nego idemo malo studijski, tako da će biti u narednih godinama, znači, mnogo dobri pesme, eto. I snimat ću samo kvalitetne pesme, to da zna publika, eto. Držimo te za reč. Neće biti ništa ono, ne znam, nešto što je ultra popularno. Sve to što je popularno u momentu, mjesec, dva, tri, pet, godinu dana, gasi. To se zaboravi. Pesma koja, eto, koja se otpeva i koja je jaka, tekstualno i aranžmanski, ona traje i po tome ostaju svi. I trajeće. Nadamo se da će, eto, kažem ti, najjači dalje to pečat karijere i ostaje tu, ali mora još nešto, evo, nekako... Obećao sam. Dogovorili smo se. Dragi gledalci, bio je to Rade Kosmajac za vas. Nadam se da ste uživali. Vidimo se za nedelju dana na isto mesto, isto vreme. Veliki pozdrav. Ćao. Ćao.